S obzirom da je u publici, imamo sigurno velik broj vlasnika obiteljskih poduzeća i velik dio onih koji su i sada u procesu tranzicije. Pozivam vas još jednom da slobodno postavljate pitanja unutar Q&A forme ili da komentirate na koji način je ova kriza utjecala na vas. Evo, Borise, prepuštam riječ. Dobar dan svima, pozdravljam vas iz Novog Sada. Se dobro čujemo? Odlično. Odlično, ako treba ja ću i glasnije. Žao mi je, baš sam bio isplanirao da budem ovog 1.12. u Zagrebu i rastužio sam se kad sam vidio vest Mirelinu da moram ovako. Dakle, ajde, ja ću, imamo ih pola sata mi je rečeno, sad gledam kako piše tamo na satnici, toga je malo manje. Pričati o tome kako su prošla, odnosno kako obiteljska poduzeća izunutra su izgledala u 2020. godini, s tim što ono, i ovdje bi već mogli da napravimo nekakvu distancu, da pričamo o obiteljskim poduzećima koja još nisu ni započela, koja još nisu obiteljska poduzeća, koja nisu ni započela proces tranzicije, koja su u procesu tranzicije i koja su taj proces tranzicije završila. Samo da vidim da sam ja ovo dobro podelio. Eto. Ovako sam krenuo. Fino, jel se vidi ova moja slideshow? Vidi? Ne, nije još slideshow uključen, vidimo cijeli... To sam, ovako, sad je dobro. Odlično. Sad je dakle, odlično. Ajmo redom. Prvo, evo i sad smo... ono što ću ja pričati, kako izgledaju obiteljska poduzeća iz unutra, neću pričati samo o Hrvatskoj, pričat ću o regiji, jel, o bivšoj Jugoslaviji, jer tu se ja krećem. Nisam radio nikakvo istraživanje, ali zaista ne preterujem kad kažem da nekih stotinjak i više kompanija sam bio u kontaktu, što ja, što moje kolege tokom ove godine, i eto, to će biti nekakav moj pogled. Sad smo čuli, ja sam izvadio ovu rečenicu tamo iz pozivnog pisma, jel tako, kriza koja svedočimo nije sve jednako odrazila na sve djelatnosti i sve vrste poduzeća, i ovo je zaista tačno, ali kad sam pročitao ovu rečenicu, pa mi je na pamet jedan vic koji sam čuo od profesora Adižeza i koristimo ga kad objašnjavamo da neka promjena, a ova kriza jeste promjena, neke kompanije doživljavaju kao problem, a neke i sa pravom doživljavaju kao problem, a neke druge opet sa pravom doživljavaju kao šansu. Rekao, pao mi je na pamet vic o Nataši, a vic glasi da ide čovjek kroz ludnicu i na prvim vratima čuje neko lupa na vrata. Nataša, Nataša, Nataša. Kaže, šta je bilo sa ovim? Pa kaže, on se zaljubio u jednu Natašu i Nataša ga nije htjela i evo ga završio u ludnicu. Ode ide dalje, na petim vratima čuje lupa opet neko, Nataša, Nataša, Nataša. Kaže, šta je bilo s ovim? Pa on je oženio Natašu. Pa je i ovaj završio u ludnici. Tako da čini mi se da svi se mi nalazimo u nekakvoj neizvesnosti, možda je ova ludnica. I one koje Nataša volela, to je stajde da na osnovu ovog prethodnog predavanja, one koji su u turizmu, jel tako, i one koje Nataša nije voljela, a i one u farmaciji koje Nataša voljela, nalaze se u nekoj vrsti neizvesnosti. A šta će biti, ovo je super, šta će biti u drugom ili trećem mjesecu 2021. Voljeli bi jedni i drugi da, voljeli bi jedni i drugi da znaju. Dakle, ja sam ovdje malo promenio, ja ću govoriti o 2020. u obiteljskim poduzećima, a ne o obiteljskim poduzećima u 2020. Govorit ću iz dva ugla. Govorit ću iz ugla organizacionog konsultanta u kome sam proveo i provodim sad u manjoj meri veći deo svog poslovnog konsultantskog života, znači zadnjih 25 godina. Znači, govorit ću o obiteljskim poduzećima gdje će naglasak biti na poduzećima, a zatim ću govoriti i iz ugla family business konsultanta, znači o obiteljskim poduzećima, a sa stanovišta, a podučeno ovo obiteljska. Opet sam izvukao iz ovog materijala koje je Mirela poslala, kaže, bolje startne pozicije su imala ona poduzeća koja su i prije krize razvila kvalitetan imunološki sustav otpun na različite vrste vanjskih uticaja. Ovo je apsolutno tačno i već smo čuli i čitali, jel tako, i ranije, a evo, imali smo prilike da čujemo i u prethodnom izlaganju,
A i kad se priča o obiteljskim poduzećima, onda se jedna od njihovih karakteristika koja se naglašava jeste njihova fleksibilnost i prilagodljivost, ali ono što moramo razumeti da ta fleksibilnost i prilagodljivost može da bude na dva načina. Jedan jeste kad sa razlogom piše ovo imunološki sustav, a ovde pričam o onim poduzećima koja su prošla onaj deo koji ja nazivam pripreme kompanija. Znači razdvojeno su, odnosno odvojile su se kompanije od osnivača i osnivači od kompanija u ovom, sad vale desnom, gde su nacrtane ove kockice, je li tako? Odnosno ovi pravougaonici, odnosno ova organizaciona struktura podrazumeva da su to ona poduzeća u kojima su jasno razjašnjene nadležnosti, ovlasti, što su odgovornosti, što su obezbedilo kontrolisanost i upravljivost, ali s druge strane važan deo tog imunološkog sustava čine i ovaj drugi deo koji omogućava poduzetničku, izvršavanje poduzetničke uloge, znači tamo gde su uspostavljeni i sistemi fleksibilnosti i kreativnosti. Boris Popović će posle govoriti, on bi o ovome iz prakse mogao tako puno da vam priča, ali verovatno neće dobiti prilike, ali o čemu ovde pričam? Kad pričam o imunološkom sustavu, onda pričam da poduzetništvo ne zavisi samo od jednog pater familijasa, onaj ko je napravio firmu, nego da je to uspostavljeno na jedan sistematski sustavan način. Znači, ovo je jedna vrsta fleksibilnosti i prilagodivosti obiteljskih kompanija, međutim, u velikom broju koja podrazumeva, evo iskoči, i participativno upravljanje, znači podrazumeva da izvlačim iz svojih ljudi kreativnost, da podstičem na takav način omogućavam fleksibilnost organizacija. Ovo je jedan način, a postoji ovakav drugačiji način, ovo je takozvano heliocentrično liderstvo, ako ću malo da budem ironičan, a podrazumeva, ovu sam sliku dobio od jednog osnivača kad mi je pokazao jedna uspešna kompanija od 100 i nešto ljudi i oni su imali postavljenu jednu drugu šemu, onda on meni čovjek nacrto kaže, evo bori se ovako smo mi u stvari organizovani, ja sam to nazvao je tako heliocentrična organizacija ili ti heliocentrično liderstvo, gde je u sredini on, to jest sunce i ovi se okreću oko njega i onda fleksibilnost i prilagodljivost se ostvaruje prevashodno zahvaljujući njegovim idejama, njegovom njuhu, njegovom sposobnosti. Znate, osnivači, oni su majstori kriznog menadžmenta. Kroz krizni menadžment su i napravili firme i ovo su sad pravi trenuci da oni ponovo dođu do izražaja. Ovo heliocentrično liderstvo se zasniva, jel tako, sa stanovišta njegovih saradnika na Red Bullu. To je ono kad uđete u kompanije pa vidite Red Bullove na stolovima prvih saradnika, prvog čoveka. E, ova ima ideje, ovi udaraju Red Bullove da bi, jel tako, isterali njegove ideje i na takav način se obezbedila i fleksibilnost i prilagodljivost. Da sam spomenuo Red Bullove, ono što je zanimljivo, retko koji osnivač pije Red Bull. Ja imam neku tezu da su oni kao mali, poput onog Obeliksa i Asterixa, ko što je Obelix upao bure s čarobnim napitkom, tako da su i ovi upali u neko bure sa adrenalinom i Red Bullom i zahvaljujući njihovoj kreativnosti i njihovom poduzetničkom njuhu, njihove kompanije su se prilagodile i pokazale fleksibilnost. Ono što se još zanimljivo desilo, setio sam se, kad je krenula ova kriza, setio sam se 2008-2009. Kad smo imali prošlu krizu i mnoge kompanije i tada su pred tu krizu purani leteli, mnogi pametni osnivači su to doba iskoristili da krenu sa uređivanjem i organizacionim opismenjavanjem svojih kompanija, udvojili su se oni malo od svojih kompanija, međutim kad se desila kriza te 2008-2009. Šta se desilo? Pa vratili su se isti oni i vratili su se u ovaj heliocentrični model. Ono što je šta se desilo 10 godina kasnije u ovoj krizi,
ovakva situacija gde su se osnivači ponovo vratili, narušili ove uspostavljene sisteme, nažalost dovela je do nekoliko situacija da ovaj puta kad su se vratili naišli su na jedan malo tvrđi zid, a taj tvrđi zid su bili naslednici, druga generacija koja je preuzela vođenje kompanija i nažalost znam nekoliko slučajeva ove godine gde ovo ćaća se vraća je dovelo do toga da su sinovi izašli iz firmi i napravili su svoje firme. Šta čine i šta trebaju činiti? Da, to je bilo još jedno od pitanja. I šta se zaista dešavalo i dešava se tokom i ove godine? Dešava se da se s ovog heliocentričnog liderstva kompanije su krenule, odnosno nastavile su da rade na, veliki broj njih nastavio je da radi na svom organizacionom uređivanju. Povećana je svest da se pređe, rekao, iz tog, kako ti Borise ovo znaš, pa znam po tome što vidim šta ove moje kolege koji su ove godine, kad pričam u drugom delu godine, mi smo u ovom delu organizacionog uređivanja, što jeste core business naše firme, imali više pokrenutih projekata nego pre godinu dana. Znači, svest da na ovakav heliocentrični način ne možemo dugo da igramo igru, možemo sada da se izvučemo, ali nećemo, sledeću krizu na ovakav način ne možemo da preživimo, a pogotovo ako je stavljamo u kontekst obiteljske kompanije i tranzicije koje se dešava. Ono što je bitno da se razume, organizacije se ne menjaju priču. Znači, ne možete treninzima promeniti organizaciju. Ne možete predavanjima promeniti organizaciju. Ne možete samo ni strateškim promenama promeniti organizaciju. I ono što je bitno, zanimljivo je, kad je neko postavio, bilo je sad koliko su uticale velike, razlika, je li tako, prethodno pitanje je bilo razlika između velikih kompanija i obiteljskih kompanija, je li tako, Petra, dobro sam čuo, je li tako, kolika je bila? Da. Zanimljivo, kad je krenula kriza, mi smo od instituta iz Amerike dobili, koji rade u većoj meri sa velikim kompanijama, dobili smo jedan alat koji su oni krenuli da koriste sa svojim klijentima da bi zajedno sa svojim klijentima pronašli odgovore na to šta raditi u doba krize, kako sprovesti strateške, odnosno kakve strateške promene sprovoditi. Nama taj alat uopšte nije trebao, naši poduzetnici su imali ideje šta treba da rade, a ono što je bitno razumeti, promena strategije, promena misije, promena vizije neće promeniti organizaciju. Neće se desiti ono što smo zamislili ukoliko to ne bude podržano i strukturnim promenama. Još jedna važna stvar, da, promene, ali ono što mi je važno i ono što držim da je važno jeste da u ovim trenucima, znači dok paralelno radimo, da zadovoljavamo klijente bez obzira da li se nalazimo u industriji koja je više pogođena, pa pokušavamo da preživimo ili imamo nekakve slađe probleme, a ti slađi problemi su da smo prepoznali puno novih prilika i moramo da se organizujemo da bismo zadovoljili i ispunili te nove prilike. Dok provodimo ovaj proces promjena, važno je i koliko promjena se unosi u organizaciju. U čašu od 2 deci stane 2 deci vode. Pre mjesec dana sam s jednim mladim sjajnim momkom se upravo na tu temu raspravljao. Da, u ovom trenutku da radiš reorganizaciju, ali ti u tom istom trenutku ne možeš da radiš i uvođenje novog ERP-a i uvođenje dubinskog kontrolinga i ne znam šta je ovaj sve krenuo da radi. Kaže on, ali ja to mogu da podnesem. Možeš ti da podneseš, ali ne može organizacija da podnese. Ovo je bilo iz ugla organizacionog konsultanta, a sada bih prešao na ovaj drugi ugao konsultanta u porodičnim obiteljskim kompanijama. Imam jednog prijatelja koji je lekar i on mi kaže, kad ih otvorim, svi su oni izunutra isti. To misli na svoje pacijente, jel tako? I zaista, kad otvorite organizacije koje prelaze sa nekakvog
osnivačevog načina vođenja na nekakav profesionalni način vođenja, oni su svi izunutra isti. Ili su ovakvi, ili su ovakvi, ili se nalaze negde između. Kada pričamo o obiteljima u obiteljskim kompanijama, početak ove godine je zaista izgledao obećavajući. Obećavajući u smislu da će ljudi u punoj meri krenuti da rade na pripremi za ovu tranziciju, da je gospođa na početku, rekla, nije više bilo potrebe da se osveštava, čini mi se da se ono otvorila svest da treba ući u ovaj proces. Sećam se, bila je sjajna i Ceporova konferencija, dobro posjećena, pre tačno, je tako, godinu dana. Nakon toga i lider je imao, ja sam umeđu vremenu, bio sam i u Prištini, i u Mostaru, veliki broj ljudi je dolazio da čuje šta i kako treba da radi, i onako činilo sve da će krenuti ozbiljno da se radi na ovim stvarima. Međutim, kad je udarila kriza, znači pričam koliko se krenulo raditi na tranziciji u obiteljskim firmama, desio se ono što se naziva fenomen Lemana, a to je onaj fenomen da kad se desi na autotrkama sudar, onda jedna grupa vozača dodaje gas i to koristi kao priliku, sad ću ja da brže vozim, a drugi počinju da koče. Isto to se desilo i sa porodičnim kompanijama, odnosno sa radom na tranziciju u porodičnim kompanijama. Neki su počeli i nastavili da rade, dok su neki prikočili, hajde da vidimo, posle ćemo da uređujemo naše odnose. Prošli skup u Zagrebu, sam imao jedan slajd na kojem sam napisao, ono, trebaju osnivači da definišu, da imaju odgovor šta ako se desi da Turčin zaspe na autoputu. Šta to znači Turčin da se zaspe na autoputu? Pa Turčin zaspe na autoputu i voziš ti ispred i onda on tebe udari, jel tako? Šta će biti sa tom tvojom firmom? Ovo, malo sam ironičan, ove godine i Turci manje voze autoputom, manje vozimo i mi, ali davno sam shvatio, ne vredi ljude plašiti s time, jel tako, šta ćete ako vas pokupi sutra, sad nema Turaka, ali ima korone, jel tako, šta će biti s vašim firmama ako vas pokupi korona. I za Turke i za koronu odgovaram osnivačima, ako ste vi mirni sa tim što bi bilo po nekakvom naslednom pravu ili šta bi se desilo bez ikakvih vaših intervencija, onda na tranziciji i ne morate, makar sa stanovišta vlasništva, ne morate ništa puno da radite. Pitao me neko, skoro, kaže, Borise, šta ima novo, šta si novo sa ti napisao, šta si novo radio po ovom pitanju? Ja kažem, no, pišem nešto malo, ali suštinski novo nema ništa. Zašto? Pa niste uradili ni ove stvari koje smatram da treba da se uradi. Niste završili ni ovu priču po četiri pripreme. Niti su do kraja pripremljeni naslednici, niti su do kraja pripremljene kompanije, niti su do kraja pripremljeni osnivači, niti su do kraja pripremljene porodice. Znači, šta ima novo? Ima novo da treba da nastavi da se radi na ove četiri pripreme. Naglašavam još jedan put, ja sam prilično prijatno, ako nisam spremio grafikon, jel tako, a pričam iz nekakvog svog ugla, ali veće interesovanje je u odnosu na prošlu godinu je bilo za nekakve savjetodavne usluge na tranziciji. Da li je zato zaslužna korona? Mislim da nije. Mislim da je to jednostavno sazrevanje svesti, sazrevanje tržišta, da ljudi, tržišta, mislim, sazrevanje u glavama, da ovim stvarima treba ozbiljno da se bavimo. Rekoh, na početku su zakočili, ja imam nekoliko projekata koje smo dogovorili, pa to je, ali su paralelno otvorilo se nekoliko novih. Znači, ljudi rade na tranziciji
pripremama za tranziciju s jedne generacije na drugu, bave se i unutrašnjim stvarima, a ne samo spoljašnjim stvarima. U radu s ovim kompanijama dobio sam samo potvrdu još jedan put da ne postoje dve iste obiteljska poduzeća. Da ne postoje, to je veoma zanimljivo. Ja zaista imam puno iskustva, ali još ni jedan put nisam imao isti slučaj. Isti slučaj što su tata, mama i deca. Ali odnosi tate, mame, firme, dece i tako dalje, uvek se po nečem razlikuju. I ovde, za razliku od onog mog prijatelja hirurga, jel tako, kojeg sam pomenuo, kad ih otvoriš, svi su oni izunutra isti, svi su oni izunutra organizacijono isti. Ili su u onom heliocentričnom vođenju, ili su uređeni, ili su negdje između. A sa stanovišta toga, problema koje se nalaze unutar tih kompanija, tu se stvari prilično razlikuju. Petra, hoćeš da zineš, imam još 5 minuta, završit ću za 5 minuta. Ne, nisam mislila. Dobro. Dobro. Sad sam još ovdje. Da, Zoom se pokazao kao odličan alat za rad sa obiteljskim kompanijama i evo ja sam ga u zadnjih mjesec dana sam sa dve kompanije u Zagrebu uradio putem Zooma i kod jedne manje, a kod jednih više, komanda mute na Zoomu je jedna od sjajnih komandi koje ne možeš da koristiš uživo u radu, jel tako, da taj mute obezbedi da i svi članovi obitelji, svi članovi porodice zaista dobiju pravo da govori. Ono što držim da je važno, i vidio sam ono kad mi je Mirela pre neki dan poslala spisak učesnika, onda sam vidio i neke s kojima sam se družio i želim i njima da pošaljem poruku, a i onima koji tek kreću. Znači, teško je pokrenuti obiteljski forum. Teško je okupiti članove obitelji za jedan sto, da krenu, da pričaju o stvarima koji se tiču njih i pripreme za tranziciju s jedne na drugu generaciju. To je jako, jako teško. Navraga, još je teže održati kontinuitet, taj nekakav strpljiv rad na obiteljskom protokolu. Znači, nađu se ljudi jedan, drugi, treći mjesec, ali da shvate da nema ko drugi ko može da Boris ili neki drugi Boris može sa strane da to pomogne, da pogura, da sa svojim savjetima da kako će to da funkcioniše. Ali ne mogu ja ceo život da budem uz njih i da sedim i da obezbedim da taj obiteljski forum funkcioniše. Šta sam ovdje još? Aha, da. Miloš. Upoznao sam jednog momka, 30 nešto godina, došao na naš Ladizrez leadership program i ja sam mislio da je on vlasnik firme, ali on mi je rekao, ne, kaže, ja sam preuzeo firmu pre nekoliko godina od oca. I ja kao, dobro, a gde je otac? Pa kaže, otac je umro. Pa ja kažem, je li iznenada? Kaže, ne, nije, kaže, pa tata je dobio rak i kaže, znao je da ima još godinu dana i onda je rekao, ajde sednemo i da razrešimo sve stvari. I onda mi pade na pamet, znači ima rešenje, može da se sedne i može da se priča. Samo postoji uslov, preduslov, je li tako, da tata dobija rak i onda ćemo sesti i onda ćemo ozbiljno pričati. Možda sam malo grub i možda sam malo oštar, ali baš mi je drago. Sam grub i oštar jer zaista bih želeo da neke ne probaju u glavi svoje da kažu, ej, ajde da ja ne moram da dobijem. Ne moramo da se nađemo u takvim situacijama da bismo seli i da bismo o nekim stvarima razgovarali, nego da sednemo, da se dogovorimo pa da nastavimo dalje da funkcionišemo. Petra, koliko ja još imam? Mogu da završim i s ovim, a mogu da idem još i dalje? Pa, ako može, evo još minuta. Neću, minutu, 12:06, probio sam, reći, ne mogu ovu minutu sledeću, aj mogu. Onda će, kad si mi rekla minuta, onda imam dve.
šta će biti u 21. A u 21. važiće ono što je važilo i u godinama svim pre. Ovo je jedina formula koju ja i mi kao inženjer koristim, jel tako? A ovo je jedna, ali kad je jedina, onda je univerzalna formula, važi za sve. Uspeh i pojedinca, i kompanije, i obiteljske kompanije, i države, ovo je adiševa, zavisi od toga koliko energije trošiš na spoljašnju integraciju i koliko energije trošiš na unutrašnju dezintegraciju. Što više energije trošiš, energija je naravno ograničena, imamo je onoliko koliko je ima. Što više energije trošimo na unutrašnju dezintegraciju, to će manje energije ostati za spoljašnju integraciju i manje ćemo biti uspešni. Šta je ono što je potrebno da radimo? Od čega zavisi to koliko ćemo energije trošiti unutra? Zavisi od nivoa nekakvog uzajamnog poštovanja i poverenja. I kad pričamo o pojedincu, samopoštovanje i samopoverenje. Što ja imam više samopoštovanja i samopoverenja, manje ću energije da trošim između ušiju, znaću šta sam, znaću ko sam, znaću šta hoću i bit ću uspešniji napad. Pa sad ovo dignete, ajde preskočim odmah na nivo države, a neću, imam ja dva pasoša, pa mogu da pričam i o tome. Jel da, ako imam, ovo je hrvatski pasoš, pa mogu da pričam, ako energija se troši između, između predsednika i premijera, onda mi energiju trošimo unutar sebe, pa smo manje, imamo uspeha za napolje. Da ne pričam o ovom drugom pasu. Dakle, gde se tu tek troši energija. E isto tako važi i za kompanije. Pa isto tako važi i za obiteljske kompanije. To manje energije trošimo unutra, a to zavisi od poštovanja i poverenja. A poštovanje, nivo poštovanja i poverenja po meni u obiteljskim zavisi od toga koliko smo sproveli ove četiri pripreme, koliko smo razjasnili šta deca hoće i obezbedili im da rade to što hoće, koliko smo pripremili firmu, koliko smo pripremili osnivača, koliko smo pripremili obitelj, od to koliko su te četiri pripreme završene, ako su završene na pravi način, bit će veći nivo uzajamnog poštovanja i poverenja, manje energije ćemo trošiti unutra i bit ćemo uspešniji i napolju, jel tako, bez obzira da li napolju bila. Evo, Boris, hvala. Ne, gotov sam, hvala. Ovaj put moram otvoriti usta da te prekinem. Hvala.